Ok, veliki pozdrav svima. Ja sam Miroslav Kiš, Cybermikan. Ovo je moje audio obraćanje nakon nekog dužeg vremena. Ne želim da se snimam video kamerom, jer sam treneru obećao, treneru koji me trenira u teretani, da se neću pokazivati sve dok me on ne bude slikao, tako da ja, pošto držim svoju reč, evo, na ovaj kompromisan način ću bar snimiti ovo audio obraćanje vama. Pre otprilike godinu dana mi smo bili svedoci jedne pojave, a to je kometa Elenin. O kometi Elenin su pričali sve i svašta bukvalno. O tome da je to neki bojni brod vanzemaljske tehnologije, pa su slikali taj bojni brod, pa su slike izašli kako je izgledao i sve to. Onda su govorili da je takođe prorečena kometa Hopi Indijanaca, Blue, odnosno plava kačina, ili Red, crvena kačina, nije bitno koja je tu boja u pitanju. Pa su onda govorili da je to planeta X, odnosno 10. planeta, Nibiru, drevnata sumerska planeta, i tako dalje, i tako dalje. E sad, šta je u stvari bio Elenin? Mnoge civilizacije postoje van zemlje, postoje i u drugim dimenzijama, su imale uticaj na zemlju i na naš 3D svet. Tokom naše istorije mi znamo iz nekih svetih knjiga da su jednostavno vanzemaljske civilizacije koje su se predstavili kao bogovi dolazili na zemlju i vršili su određene uticaje, odnosno sprovodili su svoje ciljeve koji su tada imali. Pre dosta stotina hiljada godina, niko ne sa sigurnošću, zemlju su osvojili vanzemaljska rasa reptilskog porekla. Mi danas znamo njihove, tako reći, fizičke pipke, a to su iluminati, jedan deo su masoni i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. E sad, oni kada su osvojili zemlju, oni su genetski isključili ljudima koji su tada bili 12, odnosno 10 lanaca DNK, a ostavili su nam samo dva lanca, odnosno double helix, kako se danas to kaže ili zove. Tako da, jednostavno tih 10 lanaca je isključeno i mi znamo iz nauke da postoji 97% takozvani junk DNK, odnosno gena, odnosno otpadnog gena koji navodno ništa ne znači. Jednostavno to je ono što postoji u ljudima, a ne služi ničemu. Svi koji su bar malo razumski bar o tome skontali mogu da primete da to je na veliku glupost. Nemoguće nešto imaš u tebi, a da to ničemu ne služi. To je bez veze, konstatacija potpuno. E sad, zašto ja sve to pričam? Pričam zato što 2011. kraj 2011. po završetku majanskog kalendara svesti, dugoročnog majanskog kalendara, koji bukvalno govori o nastanku univerzuma pre 16 milijardi godina pa do današnjeg datuma, odnosno tadašnjeg datuma 28. oktobra 2011. i razvoju svesti. I kad pogledate danas taj kalendar, on je bukvalno u etapu, u vek, u godinu, u dan, tačan. I sve ono što se desilo nama tokom istorije, taj kalendar zaista opisuje i govori o tome. Tako da, jednostavno, on govori i o tome da se završava nadogradnja svesti baš tu, odnosno ta krucijalna nadogradnja svesti 28.10.2011. i mi imamo tada, znači, prolazak takozvane komete Elenin, to su naučnici nazvali kometa Elenin, međutim to nebesko telo je potpuno nešto drugačije bilo. E sada, pošto zemljom vladaju te sile koje dan danas upravljaju svetom svojim sistemom,
i gde su ljudi potlačeni, gde su ljudi robovi, tako reći, radeći za sistem, rade za njih opskrbljuju, njih jednostavno drži dalje u kontroli i na vlasti, tako reći. Jednostavno, druga, pošto smo dostigli taj nivo svesti, druge civilizacije su imale potpuno pravo da se umešaju u tok naše istorije i oni su ti koji su odlučili da pošalju taj Elenin, takozvani, prema zemlji. I vidite, jedna stvar se desila. Kad je Elenin bio u blizini sunca, desila mu se eksplozija. Sad, to je bilo prošle godine, tu negde oko 20 i nekog oktobra, ta eksplozija, i taj sastav Elenina tom eksplozijom se raspršio po svemiru. Naše sunce, koje greje ka zemlji, je svojim zracima taj sastav Elenina prenelo na zemlju. Mnogi naučnici su govorili o tome, ali u smislu da to može da izazove nove viruse, nove bakterije, da izazove nove bolesti za koje mi nemamo lekove, prognozirali su pošast raznih svetskih razmjera i tako dalje, dok su neki opet govorili da su mogući novi oblici života na zemlji, takozvana panspermija, odnosno razmnožavanje bogova, odnosno jednostavno kada ti tako da kosmički elementi lete po svemiru, onda oni seju živote na drugim planetama. Sad, ako pogledate, svega od toga ima istine. Međutim, jedna stvar se desila, i to je sigurno, a to je da je nama poslat impuls, signal za ponovu reaktivaciju isključenog DNK, onog junk DNK, to jest onog DNK koji su ti vanzemaljci koji su osvojili zemlju reptilskog porekla, nama, našim precima, isključili i sa tim uskratili određene, mi kažemo danas, moći, ali to su bile njihove sposobnosti. Naime, da se vratim ponovo unazad, da spomenem neke stvari, tada su iste ta reptilska civilizacija ljudima izmestili Atlas, to je gornji deo kičme koji se spaja sa glavom, jer glava uvijek kod čoveka predstavlja taj neki centar, taj neki univerzum. Znači oni su bukvalno simbolički i kasnije fizički nas otklonili od univerzuma, odnosno frekvencija univerzuma. Ostavili samo prizemnima, gde će leva hemisfera mozga, koja je zadužena samo za te prizemne stvari, biti aktivna, a desna biti ugašena. Ili nekada jedva, retko kada, nekim duhovnim iskustvima da se i desna hemisfera pokrene, ali to nije dovoljno, jer ne radi pun kapacitet mozga kako treba, i na taj način jednostavno vaše moći nisu u fullu, kako bi rekli, u punini. Tako da, pored toga, oni su takođe i zabranili jednu praksu koja se zove sun gazing, mi danas zovemo solarna joga, gledanju sunce, koju su naši svi preci radili. Mi imamo arheološke nalaze, dokaze o tome, i jednostavno naturili su svoj sistem. Tako da, tokom godina i stotina hiljada godina kasnije, sun gazing, to jest gledanje u sunce, hranjenje u sunce, je potpuno bila zaboravljena praksa, potpuno bila zaboravljena stvar. Tako da jednostavno su nam tom invazijom učinili neke stvari koje današnji ljudi bukvalno koriste sa užicima, a to je da su nam stavili u naša creva, pored, znači u našu digestivni trakt, u naš stomak, su nam ubacili mikroorganizme životinjskog porekla. Ranije su ljudi imali samo mikroorganizme biljnog porekla, to jest mikrofloru. Sad, pošto čovjek ima i mikroživotinje u sebi, te mikroživotinje traže da se hrane meso. I onda je čovjek počeo da uzima meso. Uzimajući meso, bukvalno je počeo da stvara svest te životinje koju jede. I svi ljudi
koji su koristili taj način ishrane, oni su ostali prizemne niske svesti, ugašene moći, izmešten atlas, ubačeno mikroživotinje u naš digestivni trakt, da bi čovek zavisio od toga. I nakon toga šta se dešava? Te mikroživotinje se naravno prerazmnožavaju, one umiru, naš digestivni trakt ih ne stvari, nego oni stvaraju slobodne radikale, takozvane, koji su izuzetno štetni za naše zdravlje. Slobodni radikali su upravo oni koji uništavaju ljudski život, slobodni radikali su oni koji skraćuju ljudski život, i to je upravo ono, ako pogledate, aj simbolično da kažemo priču o Adamu i Evi, gde je navodno Bog govori tim prvim ljudima da sa svakoga drveta plod mogu da jedu, osim sa drveta spoznanje dobra i zla. I pazite, interesantno nešto je tu za jelo u pitanju, a odmah nakon toga ide i opomena. Ako budete uzeli taj plod, vi ćete umreti, odnosno počet će vam proces umiranja. I to je jako interesantna ako priča koja govori simbolički o tome šta se u stvari desilo. A to je da je ljudima nešto novo došlo u njih, nebitno sada to da li njihovom voljom ili nije njihovom voljom, nećemo tumačiti tekst, jer tekst se tokom godina i stotine godina 1000 puta menjao, tako da to nije bitno sada. Bitna je suština. A ta je suština da su ti ljudi nešto pojeli, odnosno nešto je ubačeno u njih da bi im ograničilo život. To je suština celog teksta. I upravo ta reptilska civilizacija kada je osvojila svet, kada su nametnuli svoj sistem, oni su ubacivši u ljude te mikroživotinje, napravili nas da zavisimo od drugih životinja. Ukinuli su sun gazing, tako da naša mikrobiljna vrsta nije mogla samo da izdrži u našim telima, i onda je ona zavisila i od tih mikroživotinja, i dan danas zavisi. Tako da poznate u nauci da postoji mikroflora i mikrofauna u našem digestivnom traktu, to su te mikroživotinjice, mikrobakterije, odnosno mikrobiljke, kako bih rekli takođe. Sad postoji se pitanje šta će to ljudima. Ali to je druga stvar. Pošto znamo sada to, evo takođe jedna jako dobra vest. A to je da, kako sam rekao, te druge civilizacije su jednostavno čekale taj moment da se nama nadogradi svest. Da bi mogli da nešto pošalju, da se ponovo povežu ti lanci DNK koji su nam isključeni. Da nam se ponovo pokrenu moći, odnosno sposobnosti koji su naši preci imali. Tako da, kada se kometa Elenin, po znacima navodnika, odnosno njihovo poslanje tih drugih civilizacija, kada je eksplodirala u blizini sunca i kada je sunce prenelo te nove čestice, tako reći, odnosno nove signale na zemlju, tada je počelo da se povezuje naša DNK, odnosno naših isključenih 10 lanaca DNK. I ubrzo nakon toga jedno, pod znacima navodnika, medicinsko čudo se desilo, a to je da je otkriven jedan dečak koji ima 3 lanca DNK. To je ono što su naučnici kao samo smeli da saopšte. I sada vidite, ako postoje svi ljudi koji imaju 2 lanca DNK, odnosno 2 lanca gena, a onda se pojavi treća osoba koja ima DNK, onda sa pravom ta treća osoba se ne može nazvati više običnim čovekom. Ako obični ljudi imaju 2 lanca DNK, pojavi se treća osoba ili neka druga peta koja ima 3 lanca DNK, onda više ona nije običan čovek, nego nešto drugo, nadčovek, nadograđena osoba, tako reći. I upravo taj signal koji je od sunca reposled prema zemlji, od takozvane komete Elenin, taj signal je učinio da se polako naša DNK povezuje u jednu celinu. Polako su počele da nam se otvaraju moći. Ali, imamo jednog velikog protivnika, a to je naš um. Naš um je naš najveći neprijatelj. Ono što vidimo, ono što čujemo, stvorimo sliku o tome i naš um napravi
od toga mentalne konstrukcije, mentalne programe, odnosno ograničenja. Ograniči nas samo na tu sliku što smo videli, čuli i zaključili iz toga. I onda nemamo naš pravi identitet, nemamo naš duhovni, tako reći, identitet, znamo da smo ljudi, oslanjamo se na nečiju pomoć, da li to bio Bog, vanzemaljci, ovaj ili onaj, i mi ne znamo ko smo i šta smo. Međutim, imam jako divne vesti. Mi treba prvo da se suočimo sa samim sobom i onda ćemo lako da otkrimo ko smo i šta smo. Ja mogu reći da smo mi bogovi. Mnogi od vas mi neće verovati, neće znati što govorim. Sve dok se ne budete suočili sa samim sobom. Dok ne budete spoznali koliko ste jaki i moćni. Koliko je vaša misao moćna. Sve dotle nećete znati o čemu govorim. Tako da bih ja pozvao sve vas da ostavite sva svoja verovanja sa strane, sve interpretacije bilo kakvih svetih knjiga, jer to su, pazite, samo interpretacije tih knjiga, koje su prepisivane i ne mogu se doslovno tumačiti nikada, da ostavite na stranu, da uronite duboko u sebe, da pronađete svoje unutrašnje ja, da pronađete taj signal koje su nam te civilizacije poslale, da prepoznate ko ste. Kada to uradite, vi ćete vašim mislima moći da kreirate vašu stvarnost. To je ono za sada što znamo, što nam je otkriveno. Da vi nešto pomislite i to će jednostavno postati. Ali vidite, imate jedan uslov. To ne smije da bude ništa što bi drugome nanelo zlo i ne smije da bude ništa što bi na bilo koji način drugoga omelo u onome što ne radi ili na bilo koji način uticalo protiv njegove volje. A tada se neće desiti. Taj impuls koji je poslat za povezivanje vaših DNK, to je pametan impuls, a nazvat ćemo ga i božanski impuls, da mu damo taj prizvuk, i on vam neće dozvoliti da ništa uradite negativno. Znači samo pozitivno. Evo, meni je žao što sam neke razočarao, koji bi želeli da vršljaju svetom, ali ovo je samo za one koji oslobode pozitivnu energiju. Kada se suočite sa sobom, kada saznate ko ste, šta ste, polako će mentalni programi početi da pucaju u vama, vaše glave će se polako prazniti i onda ćete moći da pristupite tom impulsu, toj informaciji i vašim očima. Moći ćete da kreirate vašu stvarnost. 12.12.2012. je datum, evo sad za par dana koji dolazi, da vi trebate jednostavno da gledajući na taj datum, tog dana, da vidite veliku šansu za vas. A to je šansa da iskoračite napred od svega onog što verujete, što ste verovali, a što vidite da nije ispravno. Odbacite to. I prihvatite sebe baš onakvi kakvi jeste. Sve što vam je bilo kako verovanje govorilo da radite, da činite, da budete ovakvi ili onakvi, sve odbacite. To je vaša šansa. Vidjet ćete koliko ste moćni i koliko ste silni. Polako će vam se aktivirati telepatija na nivou celoga sveta. Zronite u sebe duboko, pronađite taj impuls. Ovo je idealna šansa, idealno vreme. 21.12.2012. svi mi znamo da je kosmičko poravnanje u pitanju i to je još jedna šansa koja je data čovečanstvu
da iskorači iz tog stava i mentaliteta roba, da neki bog vlada nad njima, to jest nad nama, i da mi kažemo jednostavno jasno i glasno sami sebi da smo mi bogovi, da smo mi ti koji preuzimamo odgovornost za zemlju, da smo mi ti koji ćemo tvorimo našu stvarnost. Mi smo ti koji ćemo stvarati svet oko nas onako kako bi on trebao da bude. U ljubavi, jednakosti, u radosti, veselju, bez prestiža, bez ega i srca. Ego je nešto što dolazi iz uma. Kada rešimo a to možemo samo, kako sam rekao, suočavanje sa samim sobom, onda će samo srce da se oglasi. Je taj koji sprečava naše srce da se oglasi. Je taj koji sprečava naše srce da deluje. Umom deluje i vlada ego, ono ja sam, koje nije loše po sebi da znaš ko si, šta si, ali to ja sam, da bi drugome naneo zlo, nije u redu, da bi vladao nad drugim ljudima nije u redu takođe, na situacijama jeste, nad ljudima nije. A srce je ono koje osjećajima donosi zaključke. Vi počnete da osjećate i to je mnogo viši nivo nego da razmišljate i da mislite. Ja se zaista naježim kada me neko pita nešto, šta ti misliš? Ne mislim. Ne mislim ništa. To je kao kad bi neko rekao, uzmi očisti onaj desni rog tamo. Isprljao se. U kojem pa nemam rog. A naravno da ga nemam. Tako nemam ni misli. Tako da 21.12.2012. kada dođe to kosmičko poravnanje, kad nas isprazni da li će biti 3 dana mraka ili neće, to me ne interesuje. To je taj trenutak koji želim da sačekam, onako pun neizvesnosti. I na čekanju šta će tu biti. Ali to kosmičko poravnanje, taj impuls koji ste dobili u vama, će biti pojačan. Pojačan od strane centra naše galaksije, jer će centar galaksije, Zemlja i Sunce biti u poravnanju. Naravno, taj impuls će dodatno pojačati i naše Sunce, tako da svi koji budu gledali u Sunce tada, u to vreme, u te dane, jednostavno će primetiti u sebi velike promene. Prosvetljenje će se dešavati bukvalno u sekundi. Najbolji način, najbrži način da se desi prosvetljenje jeste suočavanje sa samim sobom. Da nikad neće biti prosvetljen sve dok se ne suoči sa samim sobom. Dok sebi ne priznaš ko si, šta si. Tek kada priznaš sebi ko si, šta si, onda će pući mentalni programi u tebi, isplanit će ti se od njih i doživjet ću prosvetljenje. Zakoračit ćeš jednostavno stepenicama koja nikad nemaju kraja. Krenut ću stazama prosvetljenja. Vidjet ću stvari kakve jesu. Neću donositi odluke na nivou uma, nego na nivou srca, intuicije, osjećaja. Osjećaj nešto posebno, o tome ne želim sada pričam. Ono što želim da se usredsredim, to je vaša nadogradnja koja dolazi. Već od ovog momenta kada čujete ovo audio obraćanje, ne bih ga nazvao predavanje obraćanju u pitanju, već od tog momenta možete polako, suočavajući se sa sobom, da kreirate svoju stvarnost. Samo mislima možete privući sve ono što vama treba ili što želite. Sam rekao da ne bude na destrukciju, nego da bude na konstruktivnoj osnovi. Bilo šta. Da li nova ljubav, da li nova kola, da li finansije, bilo šta. Vi možete realizovati svojim mislima. Ja sam o tome pisao pre otprilike mesec dana i treba da se zna da je mašinerija koja pokreće naše telo. Kad je prazan, kad nemate puno razmišljanja,
onda on može da deluje tako što stvara. Kad imate mnogo razmišljanja, onda on zauze sa tim razmišljanjima, sa tim programima. Samo vrti ploče programa. Mentalni programa. Ono što ste vidjeli, što ste čuli, onoga što ste pročitali i tako dalje. Tih uverenja koje ste stekli tim činjenjem. Ali kad vam se um isprazni potpuno, onda više nema mentalnih programa i onda ste otvoreni za sadašnji trenutak. Sve se dešava sada. Onda je bitan taj sadašnji trenutak, to sada. Nije bitna prošlost, nije bitna budućnost, šta će biti. Ne živite u prošlim osjećanjima, u prošlim iskustvima, živite u sada, u sadašnjem vremenu. Obraćate se u sada, pričate u sada. I to je predivno jedno stanje, stanje nirvane. Znači, mozak je taj koji treba naše telo, prvenstveno, prvo, da dovede u takvo stanje kako mi želimo. A onda nakon toga, kada ovladamo sa tim moćima, onda možemo da stvaramo svet oko nas kakav mi želimo da on bude. Ništa negativno, samo konstruktivno. Ukoliko želite nešto negativno da manifestujete, neće vam se desiti, jer se impuls o kome sam govorio neće moći upaliti i pokrenuti. To je zaključan. Uslovljen je. I to je dobro. Jer da nije, svet bi bio mnogo gori nego sada što jeste. Radi neki pojedinac. To bi strašno bilo da neko dobije neke moći, a da ih zloupotrebljava. Vi ste bogovi. Vi ste nadljudi. Vi ste nadprirodni. I onaj ko to shvati, već je doživio oslobođenje. Došlo je vreme da se sami oslonite na sebe, a ne na neke svete knjige, na učenja, na bogove, na đavole, ove i na one. Došlo je vreme da vi donosite odluke u vašem životu. Da stvarate svet kakav vi želite da on izgleda. Odbacite sva stara učenja da biste prihvatili novog sebe. Počnite stvarati prvo sebe, kakvi želite da budete, onda nakon toga i okolinu. Počnite kreirati novu stvarnost. Samo usmerite svoje misli ka nečemu šta vi želite da se desi. I to će se desiti. Verujte i nemojte sumnjati. Sumnja je ta koja koči ostvarivanje stvari. Nemojte sumnjati. Sumnjajte u mentalne programe, sumnjajte ono što vam neko kaže i sve to da biste proverili to što vam on kaže, ali kada delujete umno, nemojte sumnjati. Ako ste bolesni, samo jednostavno možete stvoriti oči, se lakše skoncentrišete, stavite ruke gore na deo čela i kažete sebi ja sam zdrav. I nemoj sumnjati, bit će zdrav. Ako ti treba novca, teško živiš, samo jednostavno se suoči sa tim, priznaj sebi da teško živiš i onda jednostavno traži, realizuj i bit će ti. Da li novac, da li neka stvar, da li potrebštino, bilo šta. Ali sad je došlo vreme da se kapije univerzumske energije koje su otvorene realizuju. Ti si taj koji stvara. Ako ti nekad neko rekao da nisi Bog, vrlo se prevari u tome. Ti si taj koji ćeš stvoriti i sto, i mobilni telefon, i porodicu, i dete, i posao. Ti imaš mentalitet stvaranja, kreacija. Ti si Bog. U tvom životu ti si Bog. Ponašaš onda božanski.
izbaci sumnju, to je za obične, male. Ti si velik, ti si snažan, ti si moćan, ti si jak, ti si silan. Može da uradi sve što poželiš. Samo se suoči sa sobom i kreni da stvaraš. Stavi svoj um u pogon. Neka realizuje stvari. Vidjet ću koliko si silan i moćan. Kako vreme bude prolazilo, mi ćemo otkrivati sve više i više naših novih moći. Kako se naša DNK bude dalje vezala u još sa ti pokidani 10 lanaca koji su nam svima genetski isključeni, mi ćemo saznavati o novim moćima. Za sada znamo samo ovo. Jednostavno, o tome sam i govorio pre par meseci, samo stvaraj svojim umom stvarnost oko sebe i ona će taka biti. Želi samo, ispunit će ti se želja. E sad, za to je bilo potrebno opet ispuniti jedan drugi duhovni uslov, a to je da se ubrzaju reinkarnacije. I vidite, neki ljudi jednostavno ne mogu da uživaju te moći. Ne mogu zato što su pre dolaska na zemlju sebi zadali jednostavno da ne žele da učestvuju do kraja u tome. I onda se dešava da oni vrate karmičke dugove, jednostavno ako su nekoga ubili ranije, dešava će im se u ovom životu da oni budu ubijeni. Tačno u toj godinu koju su ubili, tačno u toj godini će biti ubijeni. Duhovni princip, kako seješ, tako će da žanješ, je večan. I to znamo takođe iz toga da kad posejemo kukuruz, neće nići šljive, nego kukuruz. Ako seješ ljubav, ima da žanješ ljubav. Ako seješ mržnju, budi siguran da ćeš podnijeti mržnju. Njiva ti je otvorena i izvoli slobodno, seješ što god hoćeš. Ali budi siguran, ono što bude sejao, baš to će da poženješ. I to žanješ tokom života. Energije buđenja svesti iz centra galaksije mnogo utiču na to da se, kako sam rekao, ubrzaju reinkarnacije, sve to. Tako što ćete vi preživljavati događaje koje biste inače preživljavali tokom vašeg života. Tokom vašeg života te doživljaje i događaje, te osjećaje koje biste preživljavali bili bi jako bolni. Međutim, vi imate mogućnost da zaobiđete to, da zaobiđete sudbinu. A to je da ih preživljavate tako što ćete se suočavati sa sobom. I opet se vraćamo na suočavanje sa sobom. Zašto je važno suočavanje sa sobom? Evo ovako, najgora rak rana naših unutrašnjih konflikta jeste religija. Zašto religija? Bilo kao vrsta religije. Zato što govori o dve stvarnosti ili iluzije, kako god hoće neko da nazove, a to je Bog i đavo, odnosno dobro zlo. Suština je dobra zla. I sad, šta se dešava? Vi tokom života volite ono što je dobro, obožavate ono što je dobro, nekom čini dobro, to vam se sviđa, sve to, ali mrzite ono što je zlo. Dođe neka bolest na vas i vi mrzite tu bolest. Evo zamke. Baš ono što mrzite, tom svojom mržnjom ga hranite i ono biva još jače, još veće, još napornije i odvratnije za vas. Onda ste frustrirani, onda ste negativni, iskaljujete bes na drugim ljudima i tako dalje i tako dalje. Koren svog zla u svetu jeste religija. Sad hajde se zapitamo ko je nama nametnuo religiju. Upravo oni o kojima sam pričao na početku. Reptili koji su osvojili zemlju, oni su nama nametnuli religiju. Ako neko i priznaje da neko vlada ovom zemljom, a ne priznaje da takođe upravljuje religijama, onda on bezuman.
Zar mislite da bi negde neko mogao da vlada, a da bude nešto protiv njega? U nekom zatvoru. Da nisu pravila zatvora u pitanju, nego da su pravila kampovanja. To je nemoguće. Sve religije, pogotovo hrišćanska, u svim oblicima hrišćanska, jesu od iluminata. Oni to i ne kriju. Imate iluminarsko svevideće oko u pravoslavnoj crkvi, u katoličkoj crkvi, u protestantskim crkvama i tako dalje i tako dalje. Samo što oni to zovu Božije svevideće oko. A ovamo u piramidi, na piramidi svevideće oko je tamo Lucifera. A u crkvi samo zato što je crkva u pitanju Božije. Ma nemoj. Jedno te isto oko. Isti zraci, ista religija, ista kuhinja. Dobro zlo. Da bi vam stvorili konflikte u vama. Da biste voleli dobro, mrzeli zlo. Da biste programirali. Da ne biste mogli da vidite da ste vi oni koji stvaraju svoju stvarnost, da ste vi Bog. Da ste vi onaj koji jeste. Ja kažem, ja sam onaj koji jesam. I to je tačno. Ne mogu kažem, ja sam onaj koji nisam. Koji jesam. To sam ja, to je moj identitet. Ja sam taj. Ali, mentalni program i religije, i ostali stvari, ali religije u ovom slučaju, čine da ne budete vi koji jeste, nego vi koji niste. Evo konflikta. Vi niste vi, vi ste religiozni mentalni program koji je usađen u vas. Vi ste se poistovetili sa tim mentalnim programom o kojem smo vam pričali, ono što ste pročitali i tako dalje, to su informacije o Bogu i razne gluposti koje se nalaze u svim religijama, koje nemaju veze sa Bogom, a mnogo imaju veze sa ljudima i sa tim da se vlada nad ljudima. Ne bih nijednu religiju tačno imenovao, sve su iluminatske. Sve do jedne su iluminatske. Sve do jedne su reptilske. Prava religija je u vama. Prava religija je u vašem srcu. Dozvolite impulsu koji je reposlat od strane drugih civilizacija, onda kada smo svešću dospeli do tog nivoa da ga primimo, da proradi u vama. I da taj impuls u vama kaže da ste vi Bog. Da ste vi deo sveopšteg stvoritelja koji jeste, koji postoji. Ostavite se bilo kakvih učenja o Bogu. Pronađite Boga u sebi. Stvoritelja. Univerzum. Kako god hoćete ga. Nazovite ga kako god želite. Ali ga pronađite u sebi. U bilo kojim religioznim knjigama vi ćete naći samo o religiji. A ne o Bogu. O pravilima, o kodeksima, uradi ovo, uradi ono, da bi zadovoljio koga. U bilo kojim knjigama, svetim knjigama, vi ćete naći nauku o Bogu, a ne i Boga. Boga ćete naći samo u svom srcu. Preispitujte se. Suočavajte se sa sobom. Da biste unutar svog srca se sastali sa stvoriteljem. Sa njegovim impulsom. Duhom svetim, kako god hoćete ga nazovite. Pranom koja pada stalno sa neba, kojom otvara svest. Suočite se sa sobom, uronite duboko u sebe i sastanite se sa svojim stvoriteljem u sebi. Bog ne prebiva ni u kakvim hramovima, ni u kakvim religijama
Religije ograničavaju, nego u vašim srcima. Bog koji je beskonačan može da prebiva samo u beskonačnom. Religije stvaraju mentalne programe, religije se nalaze u umovima. Um je ograničen. Znači, Bog nije u umu. Bog nije u učenju. Gde je? U nečemu samo što je bezgranično. A to je vaše srce. Srce je simbol za ljubav. Samo je ljubav bezgranična. Um je taj koji ograničava sve živo. Kada rešite um, rešili ste 80% sebe i svojih problema. Da biste rešili um, morate se suočavati sa sobom. Morate se suočiti sa sobom. Prvo, jeste, suočite se sa vašim verovanjem. Samo postavite sebi pitanje, da li je ispravno to i to što su mi rekli da verujem? I dozvolite da vam sam odgovor dođe. Mentalni programi funkcionišu na taj način verovanja. Šta je virus za njih? Virus za mentalne programe je upravo postaviti pitanje da li. Odnosno, početi se preispitivati. Odnosno, početi sumnjati u njega. Šta religija kaže? Religija kaže ne sumnjaj, nego prihvataj. Nemoj sumnjati, prihvataj. Hrani mentalni program, hrani ga, da bude sve veći i veći. Da te sve više i više ograničava da ti nisi Bog. Da ne shvatiš to. Ja ti kažem, suočava se sa sobom, suoči se sa svojim mentalnim programom, ispituj ga. Pitaj ga. Znaš dobro tvoje svete knjige, pitaj ga. Pitaj ga, ako piše da se ne klanjaš rezanom liku, zašto se klanjaju danas po tim crkvama rezanim likovima? Pitaj svoj mentalni program. Tada će doživjeti oslobođenje. Tada će shvatiti. Shvatit će jednu stvar, da si ti Bog. Ali nisi prastvoritelj. Nisi onaj koji počeva sve u svima. Koji je sve. Sve prisutan. I dozvolite da sada kreiram sliku o tom prastvoritelju. Postoje one lutke babuške. Imate najveća babuška, imate manja babuška koja je u toj većoj babuški, pa imate manja, do one najmanje. Ona prva najveća babuška, to je stvoritelj. To je sve što postoji. Svi multiverzumi, sve dimenzije. A one unutrašnje babuške, to su te upravo pomenute dimenzije, svemiri, univerzumi. I sve te male babuške kreiraju jednu veliku babušku. Svaki deo stvoritelja jeste on. I sad ako neko kaže da Bog je zainteresovan ili nije za njegov život, da utiče na njega i sve to, to su gluposti totalne. On je zainteresovan isključivo samo za održavanje svoje kreacije, to je sebe. Pitaš me da li je egoista, na taj način jeste egoista. To je njegov ego. Postojanje i održavanje samo sebe. Na koji način? Kroz tvoj, kroz moj život, naravno. Kroz naše iskustva. Koja impulsima odlaze do njega preko svih dimenzija i sve tu jedan taj intergalaktički multiverzalni centar gde se obrađuju svi podaci. To su ti osjećaji o kojima sam ja govorio i pisao na Facebooku skoro. To je ono radi čega mi živimo. To su iskustva koja prolazimo. To je ovaj trenutak. To je sadašnji trenutak.
To su također nove stvari koje su pred nama. Da vidite, do sada je bilo to da svi ti impulsi koje je on primao preko nas jesu bili dosta ograničeni. Ali je došlo vreme da se proširi njihov dijapazon delovanja. Da se proširi malo ta lepeza tih impulsa. Do sada smo se najviše fokusirali na verovanju i na mišljenjima. Ali, od 21.12.2012. dolazi vreme kada ćemo se više fokusirati na osjećajima. To su novi impulsi koje ćemo preživljavati. Intuicija, telepatija. To su nove stvari koje će dolaziti svim dimenzijama do tog stvoritelja. Za održavanje kreacije dalje. Jačat će ga. I zato se reinkarniramo i zato bukvalno imamo taj iskustvo kroz naš život i sve to. Da bi održavali njega, da bi održavali na taj način sebe, da bi održavali celu njegovu, to jest njega kao kreaciju. To je cela suština. Jer kako jeste na zemlji, tako i na nebu. Vi, ako držite neke životinje, držite svoje koristi. Ako pravite neku hranu, pravite svoje koristi. Sve što radite, radite iz svoje koristi. I sve počelo samo na dva principa, davanja i primanja. Odnosno stvaranja i uništavanja. Ako je to tako ovdje, tako je svuda, u celoj kreaciji. Mi postojimo samo da bismo njemu davali te impulse kroz naš život. Koliko sam puta samo to, kada sam skontao, koliko sam puta samo pomislio koliko je odvratan. Samo misleći na sebi, samo na svoju kreaciju i zato živim. Ali to je tačno. I to je neki ugovor među nama, tako reći. Evo ti život, živi ga, a meni davaj tvoje iskustva. I stvarno mi daj tvoje iskustva. Dobra, loša, ova i ona. A uradi nešto što ne trebaš, reinkarnirat ću se da bi stekao ponovo novo neko iskustvo. A budi malo napredniji, onda će se reinkarnirati na nekoj drugoj planeti u 30. Naprednjoj planeti. Pa naprednjoj, i tako dalje, i tako dalje. Dok ne dođeš do zadnjih stepena, reinkarnacija to je dok potpuno ne razumeš da ti ne trebaju nikakvi učitelji, nikakvi spasitelji, da si ti Bog. Ti si taj koji upravlja na situacijama na tvojim životom. I onda ideš dalje u sledeće dimenzije. Prošao si sve lekcije koje si trebao proći. Ne trebaš više da se reinkarniraš u 30. Još dalje. Napred još dalje jednostavno. Daš njemu sledeći impuls svojih iskustava. Zato mi postojimo. To je svrha našeg postojanja. I sad ovaj novi impuls koji je u nama, novo povezivanje DNK, jeste upravo radi tog njegovog novog impulsa. I to je predivno. Mi ćemo konačno otključati naše nove sposobnosti uskoro. U potpunosti. To je jedan proces koji traje. To je seme koje je zasađeno, seme koje raste i koje će dati svoje plodove. Polako je znači izniklo stablo, krenule su grane, pa će onda lišće, nakon toga cvet, pupoljak, plod. Ponovo povezana DNK. Ponovo aktivirane obe hemisfere mozga. Šta nam je potrebno? Da ne živimo u umu, nego u srcu. Da koristimo samo da stvaramo.
jako bliska, jako svetla budućnost nam dolazi. Sada, ovo što radimo će kreirati tu budućnost. Počnemo sada da je kreiramo. Počnemo sada da je stvaramo. Tako što ćemo se suočavati sa samim sobom. Otključati naše moći, realizovati se u potpunosti kakvi jesmo i kreirati nov svet. To je naša odgovornost. Dati stvoritelju nov impuls. Toliko za ovo moje obraćanje. Ovo je više nego dovoljno što sam imao da kažem. Dao sam dosta savjeta. Postupite po njima. Pišite kasnije i objavite svim ljudima ovo što sam rekao. Kada vidite da ste u vašim životom to sproveli kako treba. Kada se uverite u moje reči. Vidjet ćete samo koliko ste silni i moćni. Upamtite još jednu stvar. Vi ste Bog. Ja vas pozdravljam ovaj put. Čujemo se uskoro.